Ma može, Manđo, može. Pa što me peglaš? Rekao sam ti već 10 puta. I ti i Pjanke možete biti u sljedećoj pjesmi. Samo vi idete u pozadinu i plešete, a ja sam naprijed i pjevam. Tako to ide. Nego daj, čuo sam da se okupljaju neki opet u kafani, valjda su otvorili opet. Pa idemo svratiti. Moram nešto Mileta pitati vezano za auto. Šta je ovo? Zabranjen ulaz igračima Reala i Ronaldu. Pa ovo je mogao samo Mile staviti, 100% je ponovo izgubio na kladionici. Znate šta, boli me briga. Ulazimo i idemo se napit. Ne razumijem stvarno. Što pije kad ne zna? Šta ću sad s njim? Da vidim. Da nije slučajno auto otvoreno, možda bi mogao tamo da ga ubacim. Opa, pa je li ovo... Ma nije valjda bio tu svo vrijeme. Joj, ako bude. Opa, to je to. Sad da vidimo Jacksona. Halo. Gdje ste sad? Ma pusti to. Dođite u kafanu. A čuj koju? Pa kod Jamese, koju drugu? Ma jeste, ali ja sam je otvorio. Ma ne, nisam je kupio i da hoću kako je kupiti kad nema nikog. Nego našao sam ključ. A u onom njegovom golfu bio u pretincu. Da, ispod nekih časopisa sa slikama lijepih žena i par starih čarapa. A znam, pa ni ja ne mogu da vjerujem da je svo vrijeme bio tu. Nego hajde, da ne trošim kredit džaba, skupi ekipu i dođite, a ja ću zoviti i Kilijana. Jao, kako je dobro okupiti se ponovo ovdje. Još nema šemse, možemo da točimo koliko hoćemo. Pazite, sad bi trebao naići Mbappe. Ajmo ga probati nagovoriti da dođe kod nas, jer mali je zvjer. Ako ode u Real, bit će belaj pravi. Ima li kakvih ideja kako da ga nagovorimo? Pa to je bar lako. Šta svaki fudbaler voli? Pa novci, zar ne? Pa meso. Ma ne, mislim, dobro, da. Ali glavno, šta je glavno? Pa žene su glavne, pa ovogu. Vidiš i Kardija šta mu ona njegova veštica radi u Interu. Pazi sad, ova moja šačira ima jaranica, kako su dobre Kolumbijanke sve, znači dobre boli glava. Skupimo između sebe za par avionskih karti, dovedemo ih na neki parti, one ga zavedu, ubacimo ideju i to je to. A za kaj bum toliko komplicirali? Mislim, idemo ga jednostavno napit. I onda mu podvaliti da potpiše ugovor dok je pijan, dok dođe sebi već će biti dio naše ekipe. Ne, hajmo ga pojesti. ali ovako, prvo će mu reći da je sladak i onda ga pojesti. Ko kolač. Ima onaj kolač, crna s jajima. Ja hoću kolač. S mesom. Lois. Mislim da je najbolje da ti šutiš kad on dođe. U stvari, možda najbolje da sjedneš tamo za drugi stol, ali nemoj da jedeš džeku. Sjedi tamo, šuti i pij. Evo nekog na vratima. To mora da je Kilijan. Jao, šta je ovo? Mora da je u blizini neki kongres luzera čim su se svi luzeri okupili na jednom mjestu. Znači vi ste stavili onaj znak na vrata. Ne, trebao sam znati. Ma, to su dečki stavili, ali slušaj, morat ću te zamoliti da napustiš objekat jer očekujemo važnog gosta. Ostali mogu ostati naravno. Pa ne bi s vama bio ovdje ni da me molite. Ajde dečki, idemo. Rona, prije nego odeš. Pozdravio te Luka. Šta će me on pozdravljati? Pa jutro sam pričao s njim na telefon. Glupane, ne idu tako te fore. Moraš neko ime koje ne zna. Pazi sad. Rona, pozdravio te Pera. Koji sad Pera? Onaj što ti ga utera. Okej, ovo ne može ovako završiti. Momci, spremite se. Počinje rat za kafanu.